rumenačka pihtijada najbolja. Pihtija, pihtija, domaća stvar, u Stambulu vino i prijatelja par. Hej! Pihtija, pihtija, hej, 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 ko jednom dođe, dođe opet, hej, hej. Pihtija, pihtija, hladna ko led, al greje srce, svima je ko med. U Rumenci smo na 23. pihtijadi. Ovde sada razgovaramo sa čuvenim Lakijem. Evo, on će nam se još predstaviti sa više svojih zvučnih imena. Dobar dan vama i poštovanje vama i vašim gledalcima i hvala vam što ste me obišli na ovoj rumenačkoj pihtijadi i manifestaciji koja redovno obilazim ne samo u Rumenci nego i širom, da kažem, Srbije i okoline. Ja sam Lazar Kupreški, za sve one koji me ne znaju, inače srpski kralj kobasica, tako da eto, to je dva imena koje ste naveli, tako da možete me naći i pod ovim i pod onim imenom. Tako da evo, tu smo, pečemo naše domaće kobasice koje pravimo, imali smo najveći hleb, sad za njega ste zakasnili, nemamo ga više, ali inače hleb i domaće kobasice u našem domaćem hlebu, to je dobitna kombinacija. Šta je potrebno za to što vi radite? Šta je potrebno imati? Pa potrebno je znanje i naravno ljubav bez koje se ne može raditi, znači ovaj naš posao mesarski, treba voleti mesarski posao, pa tek onda sve ostalo. Onda samo ovo se dolazi po sebi. Da. Kada si ga ti zavoleo, taj mesarski posao? Pre tačno 26 godina, to je sad 26 godina, da kažem jedno veliko punoletstvo. Da. I šta je ono što biste vi opisali te kobasice, a onda i taj hleb čuveni? Pa naše kobasice su prepoznatljive, ali ja stvarno to radim tradicionalno način i pravim od mesa kobasice i od domaćih začina, bez aditiva, bez hemije, bez nekih dodataka drugih, znači čisto odabrano meso i ne može da se pogreši, znači dodate sok, biber, papriku i to je ta naša čuvena domaća kobasica, zato je tako i radimo. A hleb? Hleb je naš zaštitni znak, znači svake manifestacije da bi bili prepoznatljivi, da nas posetioci brže nađu kad vide neki veliki hleb, to je taj čovjek, to je taj Laki, to je to, tako da smo taj veliki hleb izabrali da nam bude za prepoznatljivost kad dođu ljudi, pošto je velika gužva i gde god da radimo uvek bude, da kažem, puno posetilaca i kad vide taj hleb oni znaju da smo to mi, čekaju kod nas u redu da pojedu tu našu čuvenu domaću kobasicu u domaćem hlebu. Da. Koliko je velik taj hleb, kako ga vi merite, da li u kilogramima brašna koje je utrošeno ili u dužini ili kako? Mi ga merimo u dužini, a i u kilogramima, znači najveći je bio koji smo napravili 184 cm i 22 kg. To je bio najveći, to je bio u Turiji prošle godine, ove godine ćemo za Belo Blato takođe raditi te najveće koje budemo, koliko pekari mogu da nas ispoštuju i da nam naprave najveći. A kad dođete na ovakve manifestacije gde ima dosta ljudi, koliko vremenski bi rekli koliko traje taj hleb kad ga vi iznesete? Pa bukvalno nije trebalo ni sat i po vremena. Kad smo ga doneli i kad smo počeli da ga režemo, sat i po vremena ljudi, kad su videli svi žele u hlebu kobasicu, tako da sat i po vremena je bilo, da kažem, puna kapa da je hleb bio tu na raspolaganju, da se ljudi vide, da snime, da prođu i sad svi pitaju pa nema više hleba, pa nema, tako da jako brzo se proda. Hvala vam na razgovoru, želim vam svaki uspeh. Eto, i to hoću da pitam, gde je sledeće gde vas možemo videti? Sledeća manifestacija 7. i 8. februar, Belo Blato, 20 km od Zrenjanina, tamo smo već 6 godina za redom i ovaj put kao i svaki put imat ćemo domaće kobasice, kulene, imat ćemo domaće hlebove, čak 20 velikih hlebova donosim, tako da ću biti, ja mislim, najinteresantniji na celoj manifestaciji. Pa, nadam se da se vidimo. Nadam se ja. Hvala vam što ste bili. Pihtija, pihtija, nek se zna, rumenačka pihtijada najbolja. Pihtija, pihtija, domaća stvar, u Stambulu vino i prijatelja par. Pihtija, pihtija, hej.